Ćao svima i dobrodošli u još jedan novi video. Danas sam odlučila da vam snimim MTC za januar i za februar. Nisam htjela posebno da snimam za jedan i za drugi mjesec, s obzirom da februar ima 28 dana. Spojila sam ga zajedno sa januarom. Otprilike puna ista ona kutija koju sam im prošli put snimila. Evo. Tako da, najbolje da krenemo jer nisam ni sigurna koliko memorije imam. Tako da, ajde da krenemo sa najvećim stvarima, to mi se na vrhu. Ovako, prvo što sam potrošila jeste Kalosova maska za kosu od arganovog ulja. Dakle, ja sam tražila masku sa arganovim uljem, ali tek kad sam došla kući vidjela sam da je ovo u stvari za bojanu kosu. Moja kosa nije farbana, nego je prirodna. Ali u svakom slučaju maska nije bila loša, negdje oko 400 i nešto dinara košta kod nas na šarenoj pijaci, na buljaku, kako god. Imala je lijep miris, ali šta znam, nešto nisam da kažem potpuno zadovoljna. Probala sam skoro jednu drugu masku, vidjet ćete sad, koja mi se čini znatno boljom od ove, ali eto, za ovu cijenu i za veličinu onima jedno kilo uopšte nije loša, a i povoljna je. Maska kojom sam više bila oduševljena i koju sam kupila negde u decembru oko mog rođendana je ova Garnier sa avokadom. Potpuno sam ju istrošila pretuče kad sam prala kosu, nema je, ali dalje prelepo miriše. Nju sam patila u tempu oko možda 400 dinara, nisam sigurna. Ona ima 300 ml. Prelepa je stvarno. Mislim da mi je kosa mnogo bolja, mekanija, rašišljanija od kad nju koristim. I nju sam koristila za svako pranje kose. Ja kosu perem uglavnom svaki drugi dan kad mi je loknasta. Kad se isveniram, perem je možda na 5-6 dana. I uvek koristim ovu masku. Mislim da sad udejam na sniženju sve Garnier. I da je ona oko 300 i nešto dinara, tako da možete da probate. Fenomenalna je stvarno. Još jedna maska za kosu koju sam davno potrošila i nešto nisam bila zadovoljna je ova Planet Spa sa maslinovim uljem. Ona ima, sad ću da vidim koliko, mada mislim da ima 200 ml, nisam sigurna. Da, evo piše 200. Iskreno, nije mi se svidio ni njen miris, niti kako mi je raščešljavala kosu, nešto nisam ni htjela puno da je koristim. Potrošila sam pola i onda sam dala mami da iskoristi. Nisam je pitala kako njoj deluje, ali što se mene tiče nije ništa posebno. A Planet Spa ima jako dobre proizvode, ali dobro, šta da se radi. Dalje što sam potrošila, sinoć skroz je Dav ova klasična kupka. Prelepa je bila, toliko lijepo neguje kožu, toliko je koža nekako mekana i baršunasta posle nje da, ja ne znam, pa da evo piše softer, smoother skin. Ne znam koja je njena cena, nju sam dobila na poklon za rođendan, ima 500 ml. I poslije idem dobro da obavezno da kupim još jednu, zato što vidim da mi Dav kupke odgovaraju. Sljedeće, mislim da je bolje da prebacim ovo na krevet, da se ne spuštam svaki čas. Sljedeće imam dvije maske za lice. Prva je Garnier koju ste već vidjeli u dva videa, nju sam sinoć iskoristila. I šta znam, jeste ona dobra, ali sam otkrila bolju kad sam se vratila iz Beča, isto iz DM-a koju ćete sada vidjeti. Dakle, ova Garnier Comfort maska. E, ovo je ta druga koja mi se više sviđa, sa aloe verom. Ovako piše, serum maska u maramici sa aloe verom umiruje kožu. Posebna maska koja sadrži efikasne sastojke kao što su aloe vera, ekstrakt čajevca, što je vrlo dobro za upalne procese na koži, za bubuljice, crvenilo itd. Salicilna kiselina, također dobra za bubuljice i kamilica, umiruje i čisti iziteriranu kožu. Znači, ovo sadrži 15-20 minuta. Isto je onako kao zavoj maska. Nju sam platila u DM-u 185 dinara. Da, 185 dinara je. Ima još 3-4 vrste ovih maski. Ali ovo je fenomenalna. Toliko je vlažna, toliko lepo hidrira lice da sam ja oduševljena.
Dalje što sam potrošila, mleko za telo sa jojobinim uljem, afroditino. Njega sam koristila ceo februar dok sam bila u Bečeju i fenomenalno mleko. I dalje lepo miriše. Nije mnogo masno, ali koža je mnogo mekana posle njega, hidrira dobro. Isto sam dobila za rođendan, tako da ne znam stvarno cenu, ali mislim da sam videla da je u DM-u do 300 dinara, možda malo više iznad 300, ima 250 ml. Ove kese iz, od Tufera, ne znam da li ima još. Aha, našla sam još jednu masku, evo je. Garnier opet, ali plava. Ona sa Narom. Kese od Tufera. S tim što u ovoj ima BB krema koju sam ja stavila da se ne bi razlivala u kuti. U nijansi, mislim da je ovo medium, jeste, evo sve je isturalo, tako da neću da vam pokazujem. Ovo mora podhitno da ide u đubre. BB kreme koristim stvarno dugo i obično koristim onda kad mi je lice u boljem stanju, tako da mi ne treba ne znam kakva prikrivenost. Dalje što sam potrošila, Garnier micelarna voda, ona sa arganovim uljem, omiljena. Batist, roze XXL za volumen, prelep je. I sad imam roze batist, upravo sam ga naprskala, pošto mi je kosa nešto od juče se izmastila, ne znam što, ali tako. Pena za umivanje balejna plava, o njoj sam vam pričala. Zadovoljna sam njom, mada više volim onu rozi, to sam vam rekla. Baleja, pena za loknastu kosu. Ona je isto jako dobra. U jedno vrijeme sam mislila da mi se kosa mnogo navikla na nju, pa nisam htjela da je koristim. Koristila sam Bypass onu marku kremu neku za lokne, ali opet sam kupila ovu penu jer mislim da mi je najbolje od svih, da mi se lokne najbolje naprave od nje. Ona je u DM-u negdje oko 300 dinara. Ovo je nešto balejno od 100 godina, pre 100 godina, što ja nikad nisam potrošila i sad ću da bacim jer ko zna i kad je istekao rok, ne želim da gledam. Ovo je neka peeling maska 3 u 1 i koristila sam možda svega 2 puta, nije mi odgovaralo, tako da to ide u đubre. Još jedna maska, ovo je samo jedan deo, hidratantna maska balejna sa medom. Imalo je i drugi deo, znači gore, ali taj sam bacila, ovo sam eto sačuvala. Da znate, ima ovo saće dole, tako ćete da je prepoznate, balejna žuta, oko 100 dinara. Nije bila loša, ali sad mi se više sviđa one Garnier i ona zelena sa aloe verom. Dalje, balejna krema za depilaciju, standardno, nju znate da stalno kupujem. Sad ovako. Tri kreme iz Avona koje ste vidjeli u videu Nezi lica, koje koristim svako veče. Znači ovako izgledaju. Prelepa, prelepo miriše, prelepo hidrira, hladi onako kožu. Struktura je onako vodenasta poprilično i jako je dobra. Prezadovoljna sam ovom kremom. I bila je u ovom poslednjem katalogu 1170 dinara, tako nešto čini mi se, ali ja imam još 3 kutije koje su neotvorene, tako da neću još uvijek da je kupujem, ali eto, kažem vam da je ona fenomenalna i jako je brzo trošim, to sam primijetila, ali dobro. Znači, to su te 3 kutije. Da vidim šta ovdje imamo. Afroditina kupka sa jojoba uljem koja je bila sa onim mlekom u kompletu. Prezadovoljna sam ovom kupkom. Onako uljana, prelepo miriše, hidrira kožu. Prelepa kupka, mislim ja afroditine proizvode zaista volim. Tako da sve pohvale za ovo. I vjerovatno da ću da kupim opet još neko od ovih uljanih da probam. Mislim da ima sa arganovim uljem, tu nisam probala. Tako da bi mogla. I one su vjerovatno nekde oko 300 dinara. Mislim, imam još jednu afroditinu kupku.
Da, imam ovu sa vanilom, koja ima ove sitne čestice unutra kao peeling. Ovo je kupka koju ja definitivno najviše volim, koja mi najljepše i najjače miriše. Podsjeća me na kolače, na šlag, na tu predivnu vanilu. Nju sam kupila isto u Tempu negde u decembru, tako nešto, nisam sigurna. Kupka je fenomenalna, stvarno, sve Afroditine top. Onda Signal White System pasta za zube, znate da stalno kupujem ove za izbjeljivanje. Ova Signal je bila skroz okej. Ovdje ima svega i svačega, ali bukvalno svega i svačega. Balzam Balea, onaj koji sam vam pričala. O Bože, da, u holu. Ovo je onaj koji sam potrošila, znači dok sam bila u Beču i dok nisam dobila onaj novi, fenomenalan, ne znam što da kažem. Dnevni ulošci Discreet, prelepi su, prelepo mirišu. Sad sam kupila zelene, mislim da zelene nikad nisam imala. U Tempu su negde oko 200 i nešto dinara, tako nešto. Mada su često u Liriju i Demu na nekoj akciji do 200 dinara. Garnier losion, ja ga znate da stalno koristim. I ova Garnier umivalica sa narom, ja mislim, sa crvenim grejpfrutom, koja, ne znam, iz Tempa od pre 100 godina, i to ne znam kako sam uopšte potrošila, stajalo mi je stajalo, da li sam ja posle prala ruke s tim ili šta sam radila, uglavnom istrošena je, nisam nešto bila zadovoljna i čudno mi je jer je ipak Garnier nešto što meni jako odgovara, ovo i nije, a i možda mi je koža tad bila drugačija, tako da mi nije reagovala na ove stvari, ali dobro, Bože moj. Lilijeva krema za problematičnu kožu, ona je oko 220 dinara i nju nisam mazala na lice jer mi na licu nešto i ne odgovara, nego kad mi od solarijuma ili tako izađe neka bubuljica na leđima, obavezno namažem Lilijev losion za problematičnu kožu i namažem ovu kremu i to mi stvarno toliko bolje bude preko noći. Ne nestane skroz, ali za 2-3 dana prođe stvarno. Fenomenalne su ove kreme. Top Coat Essence Gel Lak. I on je istrošen ceo. Možda ima nešto malo na dnu, ali to ne može da se izvuče. Ovo je Balea neki tretman za kosu sa arganovim uljem, isto kao onaj balzam iz te kolekcije. Ne znam koliko ima mililitara, da li piše negde. Mislim da ima, no, 20, 30, nisam sigurna. Da, 20 mililitara, nije ni bitno. Mogla sam za dva pranja da iskoristim i verovatno da to treba češće da se koristi, da bi se vidio neki efekt. Ja nešto i nisam primetila. Bilo je negde oko 100 dinara u demo, tako nešto. Moj omiljeni primer koji sam upravo potrošila sad dok sam se šminkala. Vadila sam onim pipetama za čišćenje šminke, za popravljanje, odnosno iz Liliane Velnea. I izvadila sam sve što je bilo moguće izvaditi. Tako da moram da se oprostim sa mojim omiljenim Catrice primerom. I duša me boli, još uvijek nisam kupila ni jedan. I morat ću da odem do Lili ili Dema da kupim posao na Jaurin. Pošto mi je Anastasija koja me prati rekla da probam taj. Kupiću ga posle Anastasije pa ćemo da vidimo sutra kako deluje taj aura, ali ovaj Catrice je najbolji primer koji sam ikada probala. I sad u ovoj, da, Afrodita kutiju koju mi je bilo jojoba, ulje i ono mleko, ovo sam dobila na poklon za rođendan najboljeg druga. Tu sam stavila još neke sitnije proizvode. Dakle, još jedna Balea krema za depilaciju. Golden Rose top, istina, top coat završni lak. Njegova cena je bila negde oko 180 dinara u Liliju, mada znate da koristim onaj Evelin i da mi je on mnogo bolji od ovog, ali dobro, istrošila sam i ovaj. Dalje, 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 dalje.
dalje. Moje omiljeno balejno mlijeko sa bademom. Videla sam da ga još uvijek ima u demu. Nije na sniženju, mislim da cijele zime uopšte nije bio na sniženju. I nisam ga kupovala jer sam koristila ono Afroditino, još neka koja sam imala iz Evo, namješala sam. I imam još jednu ovu kupatilu, njega onako koristim za malo posebnije prilike, ne svaki dan. Ali mislim da bi trebalo da kupim još nekoliko dok ne prođe, dok ne izbace, pošto je opet limited edition. Nivea Pearl & Beauty antiperspirant, odnosno roll-on, onaj dezodorans. Prelepo miriše. Ja sam se zaludila ovim dezodoransom prije možda 2 godine, da, 2015. kad sam počela non-stop da idem u Bečej i tetka je koristila ovaj, tako da sam ja počela njega da kupujem. Mislim, ni veš, šta da vam kažem, fenomenalni su i ovaj miris, prelep, nežan, onako, totalno ženstven i preporučujem svima. Da vidim šta još ima ovdje. Sve sitne stvari, sitne. Moram da izgledam šta će, ovo se zavuklo sve negdje dole. Ja, vjerovatno neću ni uspjeti da izvadim sve. Ja. Dakle, ovo je Garnier, ja Garnier, bože svašta, Golden Rose lak za nokte koji dan imam na noktima. Njega koristim bukvalno cijelo januar, cijelo februar. Imam još jednu potrošenu. Evo ga, još jedan. Znači, oba su istrošena i to je to, stalno su mi na noktima, njihova cena je u Liliju 90 dinara, fenomenalni su, tako da ne znam šta bih rekla još. Onda dva Evelyn 8 u 1, oni su različiti, ovo je klasičan onaj 8 u 1 bezbojan i ovo je bezbojan s tim što ima šljokice, vidite. Šta znam, mislim, isti posao oni rade, samo što možda je, eto, lepši ovaj što ima šljokice. Njihova cena je negde oko 300 dinara, 300 i nešto. Budu nekad i na akciji, tako da jako su povoljni, a jako dobri. Afroditin gel, onaj remove spots, znate da to stalno koristim i ovaj još jedan istrošen. Kao i ova Avon True Color maskara, koja mi je trenutno omiljena maskara. O njoj mislim da sam vam pričala možda u prethodnom videu ili u jednom od prethodnih. Tako da, eto, to bi bilo to. Kutija je prazna, s tim što sam ja tako bacala ove lakove, ove sitne stvari unutra, pošto moram sve to da iznesem i da bacim. Sad mislim da ću da vam snimim još jedan video. Tako da nemojte da se čudite što ću da budem u istoj garderobi. Ja se nadam da vam se video svidio. Ukoliko vas zanima nešto o ovim proizvodima, slobodno pišite u komentarima. I tako, vidimo se za par minuta u narednom videu.